Quick load. Quick load, radimo. Krećemo. Da. Dobro, još jedan dan, još jedna vrela posle podne. Kuvamo se ovde, pošto ovde nema klime. Tako da, pre nego što se mi pretvorimo u barice sokova, ajde da završimo ovo što imamo. Da. Pustinja što se tiče vesti, ali ima nekih par zanimljivosti. Ima i bilo zanimljivih stvari. Bilo zanimljivo stvari prošle nedelja i dešava se nešto i nije toliko loše koliko je bilo prethodnih nedelja, naročito posle E3-a. Da, i naročito što i dalje nema nikakvih novih igara da izlaze, zanimljivih nekih žešća. Da, pa mislim, ako pratite naše site review-ove... Malo je pusto. Da. Ja. Izašle par, ali Da, ali event koji je obeležio prošlu nedelju, ja. a i pričali smo prošli put o njemu. Napomenuli smo ga, nadam se da ste ga ispratili bar malo, možda čak i pomogli u tom eventu. Vredilo je. A to je bio Games Done Quick, ili ti brzo prelaženje igara. A.k.a. speedrunning. Po srpski. Da, po srpsko-engleski. Po srpski speedrun. Brzo igranje. I to možeš brzo kažeš. Brzo prelaženje. Brzo prelaženje, to možeš brzo kažeš. Inače, ta, da kažemo, fondacija i cela grupacija i ceo event je uspio da skupi 1,3 miliona dolara tokom celog događaja. Da, što se 4 dana, pa realno, ne baš zezanja, ali igranja... Da, ljudi koji su pratili, koji su podržavali, koji svako da po $1, $10, $50, koliko god, je uspio da skupi i sve to naravno ide u humanitarne svrhe, jer se sve ovo radi u humanitarne svrhe. Tako je, nijedan dinar nije otišao organizatorima i sve je otišlo za Doctors Without Borders. To je dobro, to će biti dobro. Što ljudi pomažu ipak po svetu, pa nekako treba njima vratiti. Bar da im dajem sredstva i pare da odu gde treba da idu. No, to je mnogo dobro, jer kao, organizatorima ne treba pare, igračima ne treba pare, jer kao, neko ti da šansu da se prikažeš celu svetu kako brzo prelaziš igru, zašto da ne? Da, i da pokažeš stvari koliki si baja. To, mada ne znam da li je bilo ove godine zapršavanje ili nešto ko prošle godine, ili tako nekih ekstravagantnih stvari. Pa ne znam za to, ali znam da je jedan čovjek prešao prvi Dishonored tipa za 3 minuta, ili tako nešto. Kako? Postoji glitch na introu da spasiš princezu i završiš igru, tako? Daj! Okej, to je fač. Kao, igrat ćemo, preći ćemo Dishonored što brže i svi očekuju kao za sat vremena, 2 sata, kao 3 minuta kasnije gotovo. Ček, ja sam otišao do WC i vratio se kao kako, okej. Verovatno ima na Twitchu stream, možete da pregledate sve to, tako da gledajte i uživajte. Verovatno odvojeno po epizodama, po igrama, po čemu god, pošto ima i gomile igara koji na njihovom kanalu ima bukvalno svaki speedrun koji je rađen. Bilo je trka čak u Super Mario igrama i to je bilo zanimljivo gledati. Tako će brže pređe Super Mario. Da, ali Super Mario World koji nema rupe kao Super Mario 3. O bože. Dobro, imaš i onog lika koji je prelazio 2 Megamena u isto vreme na istom joysticku. Da. Pobogu, kako? 2 Megamena, isti joystick, isti... Jedan Megaman na jednom gamepadu je već previše komplikovan. Da, ovo je 2. Svaki čovjek. Da, to je sve što se tiče tih stvari. Ali evo druge ekstremne ludila koje je počeo prošle nedelje. Da, u stvari, počeo prošle nedelje i mislim da neće se završiti nikada. Ne, oni imaju ovdje, ako stvarno krenu da razlače ovo sezone na sezonu, dodaju malo stvari i mikrotransakcije dodaju ako lepo fino. Već ih ima, ali dobro. Ali ne, dodaju one brutalne mikrotransakcije. Give me your money. Oni će moći ovo da vuku narednih 15 godina minimum bez ikakvih problema. Bez apsolutno ikakvih. Da ne naprave više ni jednu igru konkretno za Nintendo, a ovo je naravno Nintendo i Pokemon Go. Mogu se da dođemo u full opremi, znači sa sve jaknom i kačketom i svime, ali kao, nema veze. Mislim, mene ne vidite pantalone, nego stvari imam krem pantalone, majica, dođe nekako kao Pokelopta. Da, on je Pokelopta trenutno. Mislim, još malo debelo, kao. Ne znam šta će da izađe kad te bacim, ali ne želim da znam. Ne možeš me podigneš. Da, ne mogu te podignuti. Sad, kao što znate, ta igra je naterala gejmere širom sveta da ustanu sa stolice. Da šetaju po gradu. Pazi, tebi treba da izgledaš valjda neko jaje koje je Pokemon u njemu, koje je valjda malo kvalitetnije, valjda po nekoliko kilometara da prošetaš. Tako nešto, mora da ti bude uključeno sve vreme na telefonu. Da, ne možeš da se voziš prevozom, inače bi ja potvarao jedno ko zna koliko jaja samo dok dolazim do Beograda i nazad. Ne možeš da, a ne znate odakle. Ne možeš da ideš čak ni brže biciklom, moraš malo sporije. Najbolji savjet je kao uzmite roler i vozite. Znači, bukvalno, roleri, a da i vrtite rolere,
mislim da će sve biti okej i da neću slomiti nogu. Ne, uzmeš rolere, 10 krugova na Adi i izlego si kod... Pa dobro, tada si vjerojatno već pao nesvest, ali okej. Da, ali nije samo to, to je prilika i da nađete neke neobične i užasavajuće stvari. I to nisu samo džimovi koji se nalaze u gej barovima ili ne znam u tuđim kućama. Jedan džim se nalazi u White House-u. Da. Pa super, kao Obama po cijel dan, kao... Da, Obama gym leader, vođa džima. Pesam. Ima sve Pokemone. Tako da, osim tako tih nekih zabavnih stvari, možete da naletite i na Lash. Ja. Da. Pošto, it's for kids. Ne znam da li je u tom momentu našla devojka koja je naletala na Lash, da li je našla Gastlya ili kako se zove, Hauntera. Pošto bi to bilo malo očigledno. Uvijek je Pikachu. Ovo bi bilo tematski, pošto su to duhovi Pokemon. Znam, ali mali žuti gmazi uvijek kriza nešto. Verovatno. Da. Ko zna šta radi? Da, inače ako vas zanima kako je vi da igrate u Pokemon, pošto zvanična igra nije puštena kod nas i ako ste probali da skinete sa Google Playa, ne radi. Trenutno je šta? Amerika, deo Amerike. Da, i Japan. Dobro, Japan, naravno. Gde ih ima da ne daju. Da. Ali, postoji način da se igra kod nas i radi i mi smo ovdje oko redakcije isto skupili Pokemone. Imate link dole u opisu, na našem sajtu imamo uputstvo u 3 koraka. Jako jednostavno. Treba samo da imate telefon koji ima 4.4 ili 5.0 Android ili neki noviji i to je to. 4.4.4, 4.4.2 ne radi i 4.4.3 ne radi, znači mora 4.4.4. Okej, zato što je bilo priča KitKat. Ja, 4.4.4 i najgore će najbolje da radi, što noviji to će bolji, ali i dalje postoji onaj problem gde igra jede bateriju. Da, nabaviti powerbank. Jedini način ako hoćete stvarno da prodao neki powerbank tako da se snađe. Jedino ako hoćete stvarno da prošetate kroz grad i pokupite, a to će vam, tražit će vam da prošetate minimum 3 do 5 km da bi našli nekog Pokemona. Jer to je ono kao, ovaj se nalazi tu negde i sad ako vi idete u tom pravcu i provalite da nije, onda možete se vraćati nazad, pa možete idete ovamo, pa možete idete ovamo, pa možete idete ovamo. I onda shvatite da su na krovu zgradu 30 spratova. Da li je Beograđan kao neki portal ili nešto? Možda je Charizard gore, na vrhu. A za njega ne dobiješ odmah na početku? Ne, dobiješ Charmandera, ali možda da ga uhvatiš. Ja ne znam ništa o Pokemonima. Next! Jan Padala, možda da učiš. Ajmo. Što se tiče toga, idite, prošetajte i uživajte u gradu i igrajte se, nema šta drugo. Svi ćemo se mi šetati i gubiti po Beogradu. Što se tiče drugih zabavnih stvari i pozitivnih stvari, System Shock je zapravo uspešno finansiran na Kickstarteru, izašao je na Greenlightu. Da, i nema sumnje, mislim, nema Greenlightovanje u poenta uopšte da se Greenlightuje tako nešto jer demo je na Steamu. Da. Demo je na Steamu, da. Ovo je I na Gogu, i na Humble. Evo da vidite za koliko brzo će se ovo Greenlightovati i za koliko će... Samo da vam dokažemo. Čekaj, si ti siguran da je bio Greenlight? Su vrlo Night Dive. Oni imaju već Steam igre. Nema se. Imali su zadatak da skupe, imali su zadnji cilj. Od $900,000 skupili su $950,000 u trenutku kad smo mi ovo pričali. Čudi me da nisu više. Vratili milionča. Pa da, treba ono... Da, ali znaš što nije System Shock 2. Jer System Shock 2 bilo bi opušteno 2 miliona već sad. Vrlo verovatno. Dobro, ovo je tehnički remaster. Znači što radite? Hoćemo remaster System Shocka 2. Naravno da će da izbace remaster System Shocka 2. To je otprilike dovoljno im je da ovo prođe, da zarade pare za njihove zlatne automobile i kući, onda će da bude i System Shock 2. To. Pošto će kupe onda Zlatno ostrvo. Kad pričamo o Kickstarterima, nešto o nekim našim igrama, da. Sad, ovo je nema blage veze kako se čita, ali probat ću da izgovorim, ti sigurno znaš bolje. Kolumne, kao kolumne. Mislim se kaže kolumne. Po srpski, ali piše se po engleski nešto. Ali ako bi bilo to recimo po latinski, onda A kolumnae. Ne, Oni nemaju nikakav izgovor specifično. Bukvalno kolumne. Da, A se čita E. Da. Point and click avantura beogradskog studija koji čini troje ljudi, 1, 2, 3, koji se zove Moonburn Studio, to je spaljeni mesec. Zagoreli mesec. Zagoreli im je u revni. Bio predugo u revni, pa da. Igra je malo... da je to sir. Pazi, igra izgleda malo zagorelo, sve crno, sve mračno, u stilu Limba ili tako nešto. Samo sepija. Sepija. Ali imaju jako zanimljiv sistem retroaktivnog gameplaya. Ono što radiš sada utiče i na prošlost i na budućnost igre, a igraš je potpuno nelinearno. Biraš kojim ćeš redosledom da igraš chaptere igre.
Kao, možda kreneš odmah finalni chapter, pa se onda vratiš na početak. Nemaš finalni chapter, nego se sve menja u zavisnosti od tvojih... Znači, ti imaš dalje priču, jednu konstantnu, ali se sve menja u zavisnosti od toga kad ti šta radiš. Okej, to je pripust, da. Izgleda super i nije skupo, treba vam 13-14 evra da backujete igru, što mislim da svako može da izvoji toliko malo. Jer to je šta? To je 3 pića u kafiću. Ajko je toliko. Da, zavisnosti da li izađete s devojkom i u koji kafić i kako... Pa preskočite jednu nedelju u bioskop realno sa devojkom i to je to. Podržite igru, link smo stavili dole u opisu, ima i demo da se skine. Da, možete probati kako je. Možete probati igru i da vidite iz prve ruke da vam se sviđa. Da. Sad kad smo već kod nekih igara zanimljivih... Koje su džabe, koje mogu za džabe da se probaju. Koja trenutno može za džabe da se proba, koja nije bila ranije za džabe, koja je bila full $60 ranije. Plus Season Pass. Plus mnogo DLC-ova. Da, koji su tipa 300 evra u DLC-ovima. Tako nešto. Tako, ne, bilo nešto manje. A ne pričamo o Train Simulatoru inače. Da, ne, to je 1000 i nešto evra. Tako nešto. Mi se su prebacili 2000. To je potpuno druga zveja, kao to ne ide u to. To je entitet sa sve. Jap. Ovo je Evolve. Da. Znači, igra koja je tehnički flopovala prošle godine. To veoma brutalno. Vrlo odmah. Da. Kako se pojavila igra. Player baza je isparila brže nego u Divisionu. Takmično. Realno, Evolve nikad nije imao neku player bazu. Oni su imali... Prve nedelje su imali 30.000 najviše igrača što je bilo u igri. I to je bilo to, posle toga je bilo 3.000, tipa pre mesec dana je bilo 50 ljudi u igri. 50 do 100. Pošto je ovo igra 4-1, što znači da si ti realno imao 10 mečova dnevno. Ili si naletao konstantno na iste likove koji su možda i hakovali, možda i nisu. Pa da, i svašta je bilo. Sad, igru su pustili kao free to play na Steamu, možete da skinete potpuno free. Sve free, bar za sad. Za sad je beta. Da, i sve. Cijela stvar sa time što oni sada testiraju servere, infrastrukturu, potpuno su rebalansirali igru. Za razliku od Pokemon servera koji se konstantno tope i umiru. Ma da, osjećam tamo Nintendo na svako požar. Požar. Samo imaš jednog čovjeka koji da svaka 3 minuta uleće i gasi. Pa da. Zato što nisu očekivali da će ljudi toliko da ima Ne, nisu očekivali da će ljudi da iskakuju da se imaju umesto 3 zone koje su same po sebi velike, da se nakači ceo svet. I otprilike serveri su bili kao spontano sagorevanje odjedan. Dobro, ne možeš da podceniš popularnost Pokemona. A Evolve za sada je okej, ima 50.000 ljudi svaki dan. Koji imaju prilike da igraju, da isprobaju. Fino je, da. Optimizacija dalje nije sjajna. Dalje loša. Možda ako dobiju neki pare od nekih budućih mikrotransakcija ili to da bilo bi bolje. Ali i za sada u igri nema naplaćivanja ničega. To je dobro, ali to je, kao što kažeš, test. Daju šansu ljudima da vide sve likove, da vide sve skinove i šta god i onda kasnije kad budu uveli neku mikrotransakciju moći će da se sve kupuje. Pa nešto će biti, ali vjerojatno će opet biti ista stvar kao i prošli put. Da, inače u igri skupljate neke srebrne novčiće. Svaki put kad pobedite tipa 500-600 i imate daily login neke bonuse, tako da može da se skupi dosta stvari, dosta brzo, a heroji su recimo 5.000. Što znači ti odigraš 7-8 mečeva i imaš ovog heroja. A imaju kao mobe nedeljnu rotaciju. Svake klase imaš po nešto džabe da igraš, tako da realno nemaš čak potrebno i da platiš nešto u igri. Da, zavisno čak i iako ne koristiš prave pare. To je okej, ovo je baš oživljavanje igre koja je mogla da umre tako kriminalno brzo da to nije normalno. I zanimljivo kako su se nazvali Evolve Stage 2. Što kao i čudovište igra evoluirala. Pazi, šta će biti sa trećim stage-om? Barem nije kveknulo. S obzirom da je bilo jako blizu toga. I s obzirom da su ljudi bacali pare na to i kupovali i onda kao kvekne ti igra posle godinu dana i više bukvalno si spalio pare, ništa drugo. A sad još čisto džabe. Opet demo, ali ovog puta demo, iako ste mnogo dobri u ovom demu, the very best, ne znam, I wanna be the very best. Ne znam, kolega to na telefonu, nije sad tu u redakciji. Imam ja, mislim, na telefonu, verovatno. No, igra je Trials of the Blood Dragon, ili ti dodatak za Trials igru, ili ti standalone zapravo. Standalone dodatak da... Šta se desi kada
dva luda studija naprave jednu zajedničku ludu igru. Da. Nema što oko sjajna igra, ali... I to studiju koji je napravio ludu igru sa motorima i studiju koji je napravio Blood Dragon ili ti... Ludu igru sa neonom. Da, sa neonom. I pucanjem, da. 22. jula, zabeležite datum, imate priliku da igrate taj dan samo demo, to jest demo će biti funkcionalno, ali tog dana, ako uspete da demo završite u 15 poteza ili manje, dobijete full igru zauvek. Će da budu u roku od sat vremena tutoriali kako se to uradi? Ne bi me čudilo. Ali s obzirom da su to trajale igre, to se uglavnom završi tutorial je. Aha, sada držiš gas. Good luck. Ali to je to kao, držiš gas, otprilike moliš se Bogu da neće nešto teleportuješ negde, ma da. Ne, pazi, ovdje ti je fora, imaćeš i da pucaš, imaćeš i skokove, i eksplozije, i svašta nešto. Znači, nije samo trajal da je ono, standardni trajal da se voziš, ne, ovo je show potpuni. I ima čak i neki drugi gluposti, znači si trči i ne znam, svakako, znači, bukvalno su ono, otišli su... platformerima je više. Pa da, otišli su kompletno van, potpuno ludilo. Tako da probajte pa ako ste uspeli da osvojite džabe igru, javite. Čestitam ono. Tako je. Dalje, opet zabavna stvar koja se nikad nije desila, ali neku ruku mi je drago što se nije desila, ali neku ruku se već ipak i desila. Ajmo redom. Nešto što se zove Call of Duty Roman Wars. Nikad ne bih pogodio u koji vremenski period da smešta. Ne, to nije rat Roma, to je rat u Rimu, kao... That's racist. Ja. To je super racist. Da, to je bukvalno Roman Wars. Neću kažem vitezovi, nego Rimljani, falanke, sve, tuča, seckanje, manje više. Samo što to je izašlo, tehnički, kao Rise, Fall of Rome. To je Rise, Fall of Rome. Son of Rome, nije Fall of Rome. Ne, Son of Rome. Ti si rimski sin. Odnosno, Rise, Son of Rome je prequel za Warhammer 40k Space Marine. Ajmo realno. Dobro, Džemi. Na glavi. To, možda... Kad trče ponako na njegove gene su koristili kasnije. Pa realno, posebno čovjek je srušio sve. Protrči kroz ono zid i to je to. On je vjerojatno postao onaj... Postoje vjerojatno Tychus u Space Marinesu. Da, ali to je bio prototip igre koji je trebalo da... To je bio pitchovan i Ubisoftu zanimljivo, i Activisionu, i u tom traileru koji su oni izbacili sad nedavno na YouTube, se vide Ubisoftove zastave. To je bilo kao, vidite, možemo i vaše zastave da stavimo u igru. Možemo i ove zastave, može i ove, switch. Koje se da viš? Na kraju su svi dobili batine, verovatno, zbog toga je bilo kao... Steven radi što po cijel dan, umjesto se napravio normalan Call of Duty. Da, oni koji pucaju, kako ovdje pucamo, ne možeš sa pucanjem, sa pištoljima, sa puškama, sa modernim ratovanjem, eventualno Afganistancima. Ili šta god je aktivno u tom trenutku, istražiš. Ako im stvarno daš para i vremena, ja mislim da bi mogli to da ubaci u rimsko, neki repeating samostrel, iako nije tad postojao, ili ne znam, tući će se sa Persijancima, iako tad nisu imali nikakve pojente. A što da ne sa bazukama Rimljani? Da, došli su iz Japanac, mountuješ lava iz arene, kao gladijator, nosiš bazuku i imaš energetski armor, što da ne. Totalno je suludo, ali s obzirom da trenutno Call of Duty publika baš nije oduševljena na ovim što igra ide u svemir, bolje ne. Da je to, da se igra zvala šuter u svemiru, bolje bi prošlo. Jep, kao što ovo nije trebalo se zove Call of Duty. Kao što on nije trebalo da zove Call of Duty, onda vjerojatno bismo igrali Roman Wars. Pa, zato je Rise. To je Rise. Ili bismo ove godine igrali Roman Wars 10. Ili koji već. Jak. Da. Nastavljamo dalje. Idemo na Team Fortress 2. Ti si bogatiji od mene, imaš kapu sad, realno. Ja imam hat. Ej, crveni plavi tim. I prošli put si imao hat. Da, I sad ću da izađem rocket launcher. Dot the majesty of my pillaring tower of hats. You are as poor as you are Irish. Brate, posle ovoliko svih godina, posle svog tog klanja oko hatova i čega god, on dobio kompetitivni mod u Select Zakrapi. Da, pod nazivom Meet Your Match. Meet Your Match. Već je stigao. Da, ubacili su zvaničan matchmaking u igru za 6x6 kompetitivni. Ok. Pošto, mislim, ajde neku ruku, to je postalo već u Team Fortressu, to se zvalo lobby. Da. Ali ne lobby kad kažete, moja stranka treba da pravi sledeći Beograd na vodi, nego skrpite se i onda nego je bilo bukvalno organizovano od strane tipa SL-a i drugih sajtova koji su bili dodatni eksterni alati da se ti povežeš sa ostalima, da možda igraš turni, da možda igraš drugima, da. I ima, eto da vam damo jedan protip, idealni sastav za Team Fortress 2. 2 soldiera, 2 skauta,
Demoman i Medic. Koji krpi dva... To je cookie cutter kombinacija s kojom se pobeđuje 90% mečova. Mislim, zato što svi igraju to. Da. Nije baš prošlo sjajno. Oni su uveli 12 na 12 casual matchmaking, ali problem u tome što su izbacili auto balance i onda tipa imaš 12 na 5 u jednom momentu ako ti dosta ili izađe. Ako pobegne, da. A da. Ali tako da review-i na Steamu nisu baš najsjajniji oko svega ovoga jer su dosta stvari zabrljali. Izbacili su quick play gdje si mogu da biraš mapu i mod i nije sjajno prošlo, ali konačno Team Fortress ima to jer mislim samo 9 godina zakašnjenja, ali nema veze. Ne, ali to je Valve, sredit će oni to vremenom i polako, nije da je kao toliko problem, jeste, saplali su se sad, ali bit će popravit će se. Pa ne, rekli su kao prva stvar koju sređuje matchmaking i verovatno već u momentu kad gleda to je video matchmaking sređe. Da. I imamo još malo pred kraj par stvari koje čisto samo najavica. Kad smo još tu. Dragon Ball Xenoverse je najavljen, drugi deo je najavljen da izlazi u oktobru. Bar će biti neki gameplay skoro na nekim sljedećim eventovima. PC, PS4, Xbox One. Da, standardno. I muziku iz nekog razloga radi Steve Aoki. Samo bez bacanja torti u publiku. Jedino možda ako te gađe iz monitora. Ti imaš bradu kao onda. Možda jedino ako te gađe kroz monitor sa tortom. To, svaki put kad failuješ. Sljedeća najava jeste da će novi Overwatch heroj, znači ovo prvi tehnički ili... Prvi novi Overwatch prvi dodatak koji će biti i za igru. Će se pojaviti, to je biti prikazan na San Diego Comic-Conu. Da, to je 21. jula? 21. jula, da. Za nedelju dana. To je vrlo brzo. Da, za nedelju dana. O bože, Comic-Con, možda se desi da ga vidimo i dan, dva ranije u igri, ali... Zavisno će ako budu data majnovali. Zavisi, da. A inače zanimljivo je kao zašto smo to, kako znamo to, zato što je Blizzard najavio da će imati panel, veliki panel tamo koji će se zvati o Overwatchovom najnovijem heroju, ja mislim stvarno da je to vrlo očigledno. Subtle! Kao suptilno! Da. Kao priz papir. Pa da. I na kraju najblesavija stvar. Danas. Sad, svi mi znamo da imamo 20.000 različitih vrsta monopola. Imaš Fallout monopol, imaš svakakve monopol, ima Zelda monopol, ima Walking Dead. O bože, zašto? Ima Westeros. Dobro, to je još i delimično validno, imaš lokacije. Ali to je smiješno što to se pojavilo tipa 5 godina nakon zvanične društvene igre. Okej. Ja ne kapiram. Sad, imamo još neki novi monopol za sve vas fanove i ljubitelje Final Fantasy i to ne bilo kog Final Fantasy, nego onog jedinog. 7. Sa sve onim starim grafikama, znači nisu nove, nego kombinacija starih i novih grafika, pošto originalni artwork za sedmicu. Da, za originalno za sedmicu. Za svi kvadrati, realno. Ne, to su figurice dobijaš kao kvadratiće, kao piksel. Kad spuknu teksture. Da, gdje je jedna tekstura. Dobro, zezamo se. Još uvijek Square Enix nije objavio ni kad tačno izlazi, osim da izlazi sljedeće godine. Da. I niti šta će biti figurice, niti šta će biti ulice. Šta će da bude Azurna obala? Ti vjerojatno znaš više Final Fantasy od mene. Azurna obala je najskuplja stvar u Monopolu. Mogu. Ne znam u stvari, stvarno ne znam. Midgard, nema pojma, Midgard je cijelo kraljevstvo, tako? Ne, imaju oni puno lokacija, ali koliko je validno i koliko će nekako da se zapravo seti tih lokacija. Nema pojma. Kao, ovo je zapravo to, cool, stao sam, dobro, ali pazi, verovatno sljedeće nedelje izlazi godine, izlazi onaj najavljeni remaster, remake, reboot, svega. Pa će da se sete ljudi. Jedino bi bilo, mislim, neka zadrže ovaj dizajn koji već imaju i neka stave stvarno figurice tih likova iz... Mali Cloud, ili Cloud se zove. Da, pikselizovane onako figurice. Pa što ne, to bi bilo čak i cool. To bi bilo kolektor. Ljudi bi, ono će biti metalne, jer... jer Monopol radi kvalitetne stvari. Ali s druge strane ovo će biti skupo. Mislim, čim naletiš tako nešto... 50 evra je minimum u najavi. Pa ovo ti je standardna fora, kao Ingress, koje postoji igra duže vreme, koji isto kao virtual reality šta god igra koja... Znam, druga je ima ogromnu količinu feature-a, dodataka, svega živog, jedva i ljudi igraju, igraju, ali jedva. I onda se pojavi Pokemon, gdje se ista igra, samo su nalepljeni Pokemoni preko toga i postoji 1 do 2 feature-a koji su postojali u Ingressu kad se pojavio. Da, i svi to igraju. I otprilike, ovo ti je to, nalepiš Final Fantasy na nešto i to se prodaje. Istina. Tako mislim, da prodavalo se. Warcraft Monopol. I to se prodavalo. Da, prodavalo se. Čak sam vidio kod nas u radiju bio. Dobro, šta je Stormwind? Ajde.
Nisam video tabu. Nisi vidio? Bio zapakan u celofanu, mislim. Značan čovjek, ajme opet čekaj, a da li imaš onda, alijansa stranu i horda stranu, ako da flipuješ? Ili mislim možda je pola tabu. Ili pola, a šta je onda najskuplje? Mora nešto bude najskuplje. Dark Portal. Možda. Možda. Pa mislim, onoliko duša treba da pojedeš da bi napravio ga, jesam. Da, i vjerojatno je sva trgovina ne u parama nego dušama. Pa da. Evo ljudi, ostanite... Mi idemo posle ove epizode na mali... Odmor, gdje ideš jednom na Seychelles i na Havaje u isto vreme. Da, kao u isto vreme, pa Split. To, malo ću tamo, malo ću ovamo. Ma ne možeš da je to kao malo Malta, malo Kipar, malo Karibi. Sve o ceni, firmi i YouTube-a što zarađujemo, razbijamo se pa. Ispada nam je džepova, mi su prazni džepove, ali ispada nam džepova. Ne, bit ću zaključen u sobu i igrat ću nešto 2 nedelje. U avgustu, prve nedelje avgusta se vidimo, ponovo. Ako vam, naravno, bit će još video na našem kanalu. Biće videa, bit će i dalje po neki review, bit će vesti, slobodno pratiti dalje. Nastavit ćemo pišemo vesti, samo tu su kolege koje ne vidite. Nismo mi svi iza ovog zida. Za razliku od toga što vi mislite, mi nismo jedini u ovoj firmi, ima još ljudi. Mi se samo zaključani smo ovdje, ovi drugi su zaključani drugi sobe. Da, ali ja ću ovako u budućnosti napraviti video reviewove i to će ljudi već znati, ja već znam koje će ljudi ocene daju. Proputovat ćeš u budućnost, napravit ćeš reviewove za neke igre koje tek tada treba da izađu, vratit ćeš se nazad, uploadovat ćeš na YouTube i bit će gotovo. Da vidiš koliko je jednostavno. Ništa lakše, kao šta. Zašto se niko pre nego nije sad? Ne, ja bi napravio za narednih 10 godina video i onda bi samo sede i samo gledaš. Evo ljudi, kao što ste nas gledali i ove nedelje i slušali ove nedelje, i ako vam se sviđa ovaj video, naravno like, share, komentari. Vratit ćemo se ubrzo, tako da... Naravno. Možda ako neko bude gledao u budućnosti, bit će da kao, 2 nedelje, klikne vodi, nastavite. Ovi ljudi su došli, tako je. Nastavite dalje. Vidimo se. Vidimo se tad. Pozdrav!